Fantastičan alat za organizaciju vremena i taskova je Coveyjeva ili Eisenhowerova matrica. Ja sam već pričao o ovoj matrici i njenim teorijskim osnovama, ovoga puta želim da vam dam stvarno veliku vrednost, tako što ću vam na konkretnom primjeru dati objašnjenje. Izlistao sam od 10 taskova i želim da vam pokažem kako ih tačno razvrstavam po kvadrantima, uz obrazloženje zašto neki task ide, sa sve datumima i dodatnim objašnjenjima. Zaista smatram da će ovaj video biti jako koristan za svakog kome treba pomoć u organizaciji vremena, ostanite do kraja. Ovom prilikom želim da vas pozovem da se pretplatite na ovaj kanal. Ukoliko vam je ovaj video zanimljiv i koristan, lajkujte, komentarišite i zahvaljujem se što podržavate ovaj kanal. Moje ime je Vladimir Mladenov i ja sam sertifikovani konsultant za digitalnu transformaciju. Pogledajte video u kome sam dao detaljno objašnjenje Coveyjeve matrice. Neću se sad mnogo zadržavati na teorijskim osnovima, samo ću ponoviti za nekog kome treba kratko objašnjenje. Znači, glavna stvar je da postoje 4 kvadranta koji su raspoređeni po bitnosti i hitnosti. Znači, imamo hitno bitno kvadrant, imamo hitno manje bitno, imamo manje hitno manje bitno, imamo bitno i manje hitno. I u suštini ovde postoje različita objašnjenja, ali najlakše mi je da objasnim kroz 4D. Znači, ako je nešto bitno i hitno, do, znači radite odmah. Ukoliko je nešto bitno, ali je manje hitno, stavio sam ovde decide, ali može da bude i zakažite, zakažite na kalendar, ispratite šta se dešava, to su bitni taskovi. Ako je nešto hitno, a nije bitno za nas u ovom trenutku, delegirajte. I ukoliko nije ni hitno, ni bitno, ovde smo stavili delete, ali prosto ne da ih obrišete, ali da ih stavite po strani dok se ne ukaže vreme da se to ispuni. E sad, kažem, opet preporučujem da pogledate ceo video gde je detaljno objašnjeno, neću se ovde zadržavati na detaljima. Ja sam ovde popisao 10 taskova. Ti taskovi, vidjet ćete, neki imaju datum, neki nemaju, ali za svaki ću obrazložiti zašto ga stavljam u određeni kvadrant u matrici. Ovo je primer iz jedne marketing agencije koja se bavi oglašavanjem, media buyingom i kreiranjem kreativa, ali vidjet ćete, ovaj primer će biti primenljiv na bilo koju industriju da se bavite. Ukoliko imate neka pitanja konkretno za vašu industriju, rado ću vam pomoći. Sada ću vam pročitati kojim taskovima se radi. Stavio sam sad fokus na ovu donju matricu da biste bolje vidjeli prosto ovo što piše na karticama, pošto je, ajde da kažem, relativno sitno, iz daljine se ne vidi. Dakle, ovo je taj kvadrant, ima 4 kvadranta. Bitno, hitno, bitno, ne toliko hitno, hitno, ne toliko bitno i nije toliko bitno i hitno. E sad, idemo redom po taskovima, pa ću vam objašnjavati zašto nešto ide gde. Prvi task je kreiranje ove marketing liste, a kampanja se završava 1.11. Inače, mi imamo datum, današnji datum je 20.10. Znači 20. oktobar. Ovde se kampanja završava 1.11. znači za 10 dana. Mi, pošto se bavimo oglašavanjem, treba da krenemo remarketing. I pošto je to 10 dana, kampanja trenutno traje. Bitno nam je to, to nam je bitno i hitno. Prosto moramo to da uradimo što pre da bi kampanja išla nekim svojim tokom. E sad, drugi task, potpuno drugačiji. Fakturisanje za online kampanje, rok 25. oktobar. Fakturisanje je jako bitno. E sad, ovde je rok 25. oktobar, znači za 5 dana. To nije nešto što se radi dugo, znači to može da se uradi za par sati. A s obzirom da imamo već nešto što je hitno, a ovo je svakako bitno, mi ćemo da stavimo ovde, u ovaj kvadrant. E sad, ovo je naravno bitno za firmu da bude fakturisano da klijent plati. Ali procena je prosto, klijent te fakture za oktobar neće platiti verovatno do početka novembra, tako da nema svrhe ni slati ranije te fakture. Sljedeći task. Izrada izveštaja za kampanju koja se završava 23.10. E sad uzmimo za primer da ova kampanja nije toliko bitna. Znači, to je jedna kampanja oglašavanja.
A vidi ti po roku, znači taj rok još nije došao, znači nije ni hitno, tako da ćemo da je stavimo ovde. Inače, stvari koje stavljamo u ovaj četvrti kvadrant taskove, ne znači da neće se uraditi, nego prosto imaju manji prioritet u odnosu na ove ostale. Sledeći task, odgovor na upit klijenta o volumenu pretraga za ključne reči. Dakle, ovo je reč o Google Search kampanjama. E sad, ovaj klijent nam je, na primjer, bitan, ali, ajde da kažem da je ovo za klijenta hitno, ali ne smemo prosto dozvoljavati da nam klijent pravi pritisak, pometnju, treba procenimo šta je prosto za nas bitno, za naš tim i šta nam je hitno. Ali, ajde da kažemo da je ovo hitno, da je bitan klijent. Međutim, ovaj task je task za delegiranje. Na primjer, ja kao menadžer ne radim to konkretno, imam znači kolegu koji će to da rade, kolege izvršioce, tako da ću njih samo da zamolim, da klijent nas je zamolio, da mu odgovorimo na upit i da istražimo te ključne reči. E sad, sledeći task. Zamena kreativa za kampanju koja se završava 24. oktobra. E sad, pošto imamo već jedan sličan task, vi pretpostavljate gde ovo ide u bitnu hitnost. Zašto? Zato što je kampanja već u toku, 24.10. će brzo i mi moramo već danas da zamenimo te kreative. Mesečni izveštaj za oktobar mesec za sve brendove. I u suštini ovo je bitno zato što obuhvata izveštaj za bukvalno sve brendove, za sve klijente. I pošto je za mesec oktobar, a sad je tek 20. oktobar, znači nije hitno, ali svakako meni kao menadžeru bitno. Sledeći task. Trening za kolege iz offline sektora na temu digitalnog oglašavanja. Kao što ste vidjeli ovde na primjeru, reč je o agenciji koja se uglavnom bavi digitalno, ono što ja generalno više radim nego offline, ali eto, ovo je neki sektor prodaje ili sektor marketinga koji se bavi offline aktivnostima. E sad, opet, bez obzira koliko ja bio dobar timski igrač, ovo ne može da bude na listi mojih prioriteta. Znači, nije mi toliko bitno za obavljanje mog posla. Okej, ja hoću da ispoštujem kolege, da odradim to, ali prosto imam druge prioritete. A pošto nema datuma, onda znači da nije ni hitno. Tako da kad budem se organizovao, kad budem završio sve ostale taskove, ja ću da uradim i ovo. Idemo na sledeći task. Brief timu za novu kampanju koja startuje u novembru. E sad, ovo je svakako bitno. Ja smatram da je brief, odnosno obaveštavanje tima o svim aktivnostima koje treba da uradimo, koji su ciljevi, KPI-evi, klijenti i tako dalje, to je jako bitno, tako da definitivno ide gore. E sad, da li je hitno? Da je u pitanju 25. oktober, sasvim sigurno bih stavio ovde, ali ovaj kvadrant nikad ne treba da prepunjavate. Znači, tu uvek treba da bude manje taskova, jer to su taskovi koje treba da uradite odmah. Tako da ću ovde staviti bitno, ali nije toliko hitno. Sledeći task. Analiza konkurencije za klijenta na društvenim mrežama. E sad, ovo je za klijenta bitno, za nas, hajde da pretpostavimo da ovaj klijent je neki manji, da se radi dosta s njim. Opet kažem, za mene su svi klijenti bitni, nemojte pogrešno da me shvatite, ali prosto ne možete sve da uradite u isto vreme. Tako da, pošto nema datuma, ovo možda ni za samog klijenta nije toliko bitno, stavit ćemo u ovaj četvrti kvadrat. I poslednji task. Slanje spiska kreativnom timu za materijal za odobreni plan za kampanju koja kreće 10. novembra. E sad, kampanja kreće 10. novembra, ali hajde da pretpostavimo da je ovo bitno i da je bitno kreativnom timu da se to lepo upakuje i objasni, da oni to izrade kvalitetno. I ja recimo mogu staviti ovo. E sad, pogledajte ovu situaciju. Bitno je da ovaj kvadrant bude izbalansiran. Dakle, da svuda imate po nešto. To nije imperativ, ali bilo bi dobro zbog vaše organizacije. E sad, vidite, ova dva taska ovde bitni hitno, jer u redu, to ne treba stvarno mnogo da tovarite. Ali ovde možda dolazi do male gužve. Okej, nekad nije problem, ali ne može vam sve biti bitno. I vidite šta možete od ovoga da delegirate. Znači, fakturisanje ne mogu, delegiram ja sam meni. Mesečni izveštaj ne mogu. Možda mogu jedan od ova dva taska da delegiram, tako da ću ostaviti ovaj pošto je 10. 11. i možda ću ga delegirati mom nekom kolegi, tako da sad imam malo bolje izbalansirane kvadrante.
Videli ste kako izgleda praktična primjena koje matrice na primjeru menadžera neke agencije za digitalne komunikacije. Ovo može da se primjeni na neku drugu industriju, kažem, ako imate nekih pitanja, slobodno pošaljite, trudit ću se da odgovorim u skladu sa mojim znanjima. E sad, ovdje posao nije gotov. A ono što bi bilo dobro je da procenite vreme za sve ove taskove, da ih posložite i da ih stavite na gantogram. Šta je gantogram? Pričao sam i o tome, pogledajte i taj video, ali suštinski gantogram vam pomaže da vidite na jednom mjestu prilike kako taskovi idu, kako se kreću. Dakle, vi treba da estimirate, odnosno procenite vreme za ove taskove. Naprimjer, kreiranje ili marketing liste treba vam sat vremena. Zamena kreativa treba nam 2 sata. I tako dalje, i tako dalje. Za fakturisanje 3 sata. I onda kada vidite, kada procenite to vreme, značite da li ste dobro raspodelili taskove. Znači, nije samo broj. Ja sam ovdje rekao, ako imate 4, to vam je možda mnogo. Ali možda su to 4 taska koja vam treba manje vremena. A ovo su možda 2 taska za koje vam treba najviše vremena. I onda ne možete da ih uradite odmah. Ako su ovo taskovi koji vam oduzimaju malo vremena i koje zaista brzo možete da uradite, onda već možete da krenete na sljedeću listu. I suština ove matrice je da ovo što je hitno i bitno, da se prosto odradi bez razmišljanja. Ne kažem bez razmišljanja, ali bez mnogo filozofije, znači prosto hitno mora da se odradi. E sad, ovi taskovi su vam suštinski najbitniji. I kada očistite ove taskove koji su baš hitni, bitno je da se posvetite i da rešite ove taskove. Znači, to su ovdje. Ovdje. E sad, zaista, za svakog, bilo da ste menadžer, bilo da ste član tima neke organizacije, za svakog je bitno da zna da delegira, da zna šta je njegov posao, a šta može da uradi kolega. I vi po pravilu znate da delegirate. Značite da dobro iskoristite ovaj kvadrant, da se posao uradi. Vi naravno možete da pregledate to što je urađeno, da li je ispravno i tako dalje. Ali bitno da znate da delegirate. I na kraju ovo, iako ovdje stoji delete, ok, neke poslove nikada ne morate ni da uradite. Ali suštinski, kada završite sve ovo, bilo bi dobro i ove zadatke da delegirate, a možda i vam ostane vremena, možda vam je nešto zabavno, možda vam ne oduzima previše vremena, uradite i to. Znači, ukoliko možete da očistite sve taskove, a vrlo je teško očistiti sve taskove, to je zaista gotovo nemoguća misija, vi na kraju uradite i ovo, ukoliko ne možete opet delegirati, prosto javite klijentu da ne možete da prihvatite te taskove. Bitno je i to da se iskomunicira. Nadam se da vam je bilo zanimljivo, da vam je bilo korisno. Malo je bilo šareno, dosta toga na tabli, ali mislim da je bilo dobro da objasnim kroz jedan konkretan primjer i kroz konkretne taskove kako može da se nešto uradi. Mislim da je to ono što daje baš onu pravu vrednost. Bitno je da kad razvrstavate taskove da imate obrazloženje zašto ste nešto uradili. Jer možda vas nadređeni ili podređeni ili vaš kolega direktno pita i vi prosto morate da mu objasnite. Nije dobro objašnjenje da kažete prebacio sam ti task jer nemam vremena. Ne, prebacio sam ti task jer mislim da si ti kvalitetan dovoljno i da imaš znanje i iskustvo da uradiš na pravi način, a ja ću se posvetiti izvršenju ovih drugih taskova. Hvala vam još jednom na pažnji, pretplatite se na ovaj kanal, ja vam želim puno sreće i uspeha u onom što radite, a mi se vidimo i čujemo nekom narednom.